Poštovani gledalci televizije Panonije, dobar dan. Meni je čast danas da ugostim jedinu rock'n'roll princezu na našim prostorima. Ona je multimedijalna ličnost, kompozitor, autor, tekstopisac, osnivač i direktor nevladine organizacije Arset Norma. Ona je veliki borac protiv piraterije. Prošle godine snimila je film o Nikoli Tesli u trajanju od 20 minuta, koji je ostvario veliki uspeh i ovde kod nas i u inostranstvu. Početkom 2007. godine nagrađena je prestižnom nagradom Zlatna značka za doprinos razvoju kulture. A mnogo više o sebi ispričat će vam jedina rock'n'roll princeza na našim prostorima, Slađana Milošević. Ostanite. Slađana, protekle godine bilo je 150 godina od rođenja Nikole Tesle. Vi ste snimili 20-minutni film o Nikoli Tesle. Otkud ideja snimiti film baš o Nikoli? Već ste me uplašili kad ste rekli 150 godina, pošto je sada mojih 30 godina, rekao nije li za 150 već prošlo, kako sam na sceni i u javnosti. 150 godina Nikole Tesle je veoma značajan deo, proslava 150 godina Nikole Tesle je značajan deo i opet neka divergencija u mom životu profesionalnom. Zanimljiv moment dogodio potpuno slučajno u pripremi Stratosavske akademije za 2005. godinu. Susrela sam se sa predsednikom Tesla Memorial Society iz Njujorka i predsednikom Teslinog društva u Beogradu, koji su mi ispričali kako naši zvaničnici nemaju mnogo sluha za njihovu želju da se obeleži 150 godina od rođenja Nikole Tesle i da bukvalno obilaze ministarstva, razne institucije kako bi dobili neku vrstu pomoći i ja to obraćaju se čak i meni. Jako ja nisam shvatila da sam baš toliko uticajna osoba u našem društvu, ali ispostavilo se da to u stvari jeste tako. Jer ja sam to strašno ozbiljno shvatila i krenula sam po ministarstvima, krenula sam da lobiram nešto malo u medijima. I formiran je odbor negde u januaru, februaru mesecu, Republički odbor za proslavu Nikole Tesle. Znači, mi smo to pokrenuli u novembru. U februaru je formiran odbor. Ja sam u februaru već imala gotov program za centralnu proslavu u Sava centru 10. jula. Međutim, odbor je bio dosta spor dok su oni odlučili šta će te godine sve raditi. Na kraju smo mi bili u jednom strašnom cajtnotu. Ali ja na svu sreću nisam propuštala vreme. Ja sam već u novembru krenula da se bavim intenzivno životom i radom i proučavanjem života i rada Nikole Tesle i da saznajem što više mogu od njega. Na stotine i stotine stranice sam pročitala, pronašla veliki broj informacija, posetila muzej, internet kompletno. Gde ste sve tražili informacije? Bilo lako uopšte doći do informacija? Do onih bazičnih informacija o Nikoli Tesli lako je doći preko interneta i preko par publikacija koje postoje. Postoje dosta knjiga. Postoje knjige o profesionalnom radu i o zanimljivostima iz njegovog života. Postoje njegova autobiografija koja je najbolji, My Invention se zove, Moje otkriće, koja je u stvari najbolji izbor podataka, ako hoćete dosledno da pratite njegov život. Ali ja sam se trudila da pronađem i nešto drugo što nije baš toliko poznato, tako da smo uspeli da se dogovorimo sa muzejom Nikole Tesle u Beogradu, da nam ustupe nekoliko ekskluzivnih fotografija koje nisu do sada bile korišćene. Prvi put su upotrebljene u mom filmu. Film se zove Otkriće, on je 20-minutni.
to je bio zahtev u stvari programa. Ja sam bila scenarista celokupne večeri, celokupnog programa Svečane akademije, a i scenarista i autor filma koji je bio integralni deo te proslave. Znači, dve odvojene stvari su bile u pitanju. I mi smo film preveli na francuski i na engleski jezik. Ali uopšte nisam očekivala, ja sam mislila da će film poslužiti kao kratka informacija na samoj proslavi, mada je mnogo, mnogo rada utrošeno u film. Mi smo mesecima radili i na montaži, na prikupljenju podataka i na korekciji scenarija. Konsultovali smo se sa akademicima, sa stručnjacima o Nikoli Tesli. Ništa nije urađeno bez ove konsultacija. Ali je i tu bilo zanimljivosti, ako vas to interesuje. Da, naravno. Zato što se Teslin rad po nekima veoma mnogo kreće u sferi metafizike, gde je on postavio mnoge brojne teze koje su zanimljive ljudima koji inkliniraju, naginju kao tim oblastima abstrakcije, obskurnog, nepoznatog i hipotetičnog sveta. Ja volim taj deo jako, mada sam se u ovom filmu držala uglavnom fakata. Ali sad je tu nastao sukob između onih poštovaoca te njegove misli, onih koji su se vezivali isključivo za realnost i za baš otkriće koje su bila prijavljena. Napravit ćemo kratku digresiju vezano za vašu familiju. Vaša pradeda je bio pronalazač. Da, Nikola Vulić. Parac Vujadin. Da, Nikola Vulić je inače dobio ulicu. Da, ulicu u Beogradu. Da, da. Ali Nikola Vulić je prošle godine dobio ulicu u Beogradu. Tada su Jadin imao od ranije ulicu. Ali ovo je bilo jako... Imate poznate preske. Da, imao poznate preske pronalazače i moj drugi deda, pradeda i tukunde, da su u pitanju o kojima smo govorili sada. Moj drugi deda, Stanimir Milošević, je također na neki način pronalazač. On je predavao tehnologiju na fakultetu tehnološkom i predavao je oblast bojanja tekstila. I u toj oblasti je otkrio potpuno nove metode bojanja tekstila. Mi smo bili veoma velika značajna zemlja u proizvodnju tekstila. I puno se pažnje polagalo u toj oblasti. Tako da je i taj deda imao tih osobina. I otac je predavao na geodetskom fakultetu, tako da su svi... Otac je predavao trigonometriju. Ko zna šta je. Vaš film je prikazan u Francuskoj, u Strasburu i Parizu, gde konkretno? Film je prvo prikazivan i u našoj zemlji, a zatim je Ministarstvo energetike zatražilo da napravim engleski prevod kako bi film bio prikazan na jednomesečnoj izložbi u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope na zasedanju jesenjem, znači u oktobru. I mesec danas su poslanici cele Evrope imali prilike da vide film. On je bio integralni deo predstavljanja Srbije, jer Srbija treba ovih dana da počne sa predsedavanjem Saveta Evrope. Nadam se da će se to i desiti. Da nije uzalud bio moj film tamo. Čalim se. Kako je bio njihov komentar? Jer imate tu informacija? Naša delegacija mi je saopštila da su veoma pomno pratili. Bilo je veoma zanimljivo da... Znate, prikazati film u stvari najsužetniji način i modernom čoveku najpribližniji način da nešto sazna. Mnogo nam je postalo teško da čitamo, iako sam ja obožavala knjiga. Ali televizija kao medij, film, su jednostavnije, komunikativnije. Tako da su svi pratili film. U svakoj pauzi se film prikazivao u holu, tako da su imali prilike da ga vide. A potom su preselili izložbu u Milus, a ubrzo potom su zatražili od mene i francuski, sada već Ministarstvo nauke i tehnologije, zamolilo da napravimo francuski prevod, što sam ja i učinila. I onda je film bio mesec dana, nedavno pre mesec i po dana, u postavci u Srpskom kulturnom centru u Parizu. I sad je uvršen u redovni program obnovljenog muzeja Nikole Tesle, znači svako ko uđe u muzej može da pogleda film na ulazu u samom odnovnom početku na tri jezika, srpskom, francuskom i engleskom. Na Svetoslavskoj akademiji 27. januara otvorili ste fantastičnu pesmu pod zlatom Srbije, to je rodoljubiva pesma. Napisali ste vi zajedno sa vašim bratom, jer ste zadovoljni sa vašim nastupom u Sava centru, doživjeli ste ovacije
Da, da. I ovog puta i prošlog puta. Pa tako je. Znate šta, ja nisam osoba koja će izgovarati neistinu. Evo, pitajte me i neke ružne stvari o sebi. Rado ću reći da je to tačno prema tome. Ja ne krijem, niti se služim nepotrebno pohvalom na same sebe. Mislim da to, ako ne zaslužujem, neću nikada ni dobiti. Tako da, to uvek ostaje na drugom, ali kada nešto događaj, onda se to sve komentarišati, jer ovo se dogodilo, to nije moja slobodna interpretacija. Nastupili ste u pratnji Horobilić i pod dirigentskom palicom Darinke Marović, jer to je bio prvi put. Da, Hor je bio pod dirigentskom palicom, moj orkestar je svirao pod mojom orkestarskom palicom. Da, prvi put smo Darinka Marović i ja se razvivali, mada smo imali kontakte u našoj muzičkoj školi Stanković. Ali to nije prvo izvođenje na Svetosavskoj akademiji. Ova pesma je bila izvedena na prethodnoj Svetosavskoj akademiji, upravo onoj o kojoj sam pričala kada smo s Nikolom Teslom, projektom Nikola Tesla krenuli. Znači, prvo izvođenje je bilo 2005. pa zatim 2006. A spot je snimljen tokom jeseni prošle godine, jer je u stvari kompozicija po Zlatnicu Srbije integralni deo projekta po Zlatnim suncem Srbije, velikog projekta Moja asocijacija Arsen Nora, koji u stvari je multikulturna manifestacija koja se bavi idejom ujedinjenja svih Srba sveta, što je najteži zadatak ikada u istoriji srpstva, uvek bio i ostao, i zato to i teško ide, i 4 godine mi je potrebno da stepenicu po stepenicu polako idem sa tom cilju, ali neću odustati do kraja života. Sad smo relativno blizu bili dok se nije pokrenula ova lavina loših političkih događanja, jer je gospodin premijer Koštunica prihvatio da bude pokrovitelj manifestacije. Ja sada u ovom trenutku očekujem da on ipak potpiše, ali ne znamo šta će se dogoditi, jer je trenutak tako neobičan, ali svi naši trenutci su politički neobični, tako da treba naučiti i živeti u ovim nemogućim okolnostima. Vaša pesma je pogrešno shvaćena kao promocija političke partije Stranke, pošto je ona faktički predana u areni za vreme predizbornih kampanja. Ona je izvedena... Parlamentarnih izbora u vreme. Ona je izadana na konvenciji DSS-a, to je moja želja bila, ali pre toga je bila puštena u eter za vreme referendumske kampanje i vlada Srbije je dostavila spot, gde smo mi krenuli sa 180 izvođača. Ja sam pisala i napisala sam svoje, smem da kažem, pošto se o meni radi, najbolje svoje ikada delo, zato što sam napisala simfonijsku i simfonijsku i horsku orkestraciju. To je izuzetno težan zadatak za muzičara. Pisala sam godinu dana. I po Zlatnom suncu Srbije najveće delo koje sam ja lično napisala, da će tako biti ocenjeno, to je sad druga tema, ali je najteži zadatak, muzički najteži zadatak u mom životu. I sigurno, kažem, učestvovalo je 180 izvođača. Sigurno da takva kompozicija koja se toliko dugo pripremala nije bila za 3 dana emitovanja za vreme referenduma. A dogodilo se da je to tako protumačeno. I da je pesma bila emitovana dok je trajala kampanja o referendumu i onda je vlada i marketing vlade povukao taj spot i sada umjesto da se stalno emituje u prigodnim situacijama, naravno, ja moram da objašnjam pojedinačno da je to spot koji je moj doprinos jednom drugom poimanju patriotizma, rodoljublja, koje nije negativno, nema negativni predznak, koji je poštuje... Ne partijski. Ne partijski, ne, nikako. Koje poštuje civilizacijske odredbe, koje poštuje sve ono što predstavlja najlepše osobine čovečanstva. Znači, ja pokušavam da kažem da kroz čovekoljublje, kroz ponos, dostojanstvo, samopoštovanje, samoostvarenje, kroz kulturu koja je jedini jezik čovekov, u stvari, ono što ga razlikuje od životinje je kultura. Jezik i kultura. Životinja to nema.
Znači, ako to nemamo, onda se ne svrstavamo u tu vrstu na planeti i moja želja je da ta kompozicija pokaže da je Srbija zemlja sa velikom tradicijom, sa kulturom i zemlja koja će ići u budućnost, poštujući svoju tradiciju, ali gledajući daleko u budućnost, ne vraćajući se na sve negativne konotacije. I ko je dobro shvatio, drago mi je, ako nije dobro shvatio, ja ću pokušavati da objasnim, jer je kraj, po meni je stvarno krajnje vreme da se stavi tačka na mržnju, na jedinstvo, sukobe međusobne, na deljenje Srbije na ovakve i onakve, na pristojne, nepristojne, ružne i lepe, zaostale. Mada sam ja često bila ta koju su optuživali za elitizam, ali u suštini svojoj, kroz ovu kompoziciju sam upravo htjela da kažem da je za mene Srbija zemlja s kojoj ja potičem samo jedna i da bih želela da je svi tako shvatili. Jedna od najlepših pesama Slađane Milošević svakako je pesma Pod zlatnim suncem Srbije. Proverite zašto. Pored srca sa sobom poneo, što ti vole.
2000. do 2004. godine bili ste koordinator ministarstva za reformu muzičke industrije i čini mi se da su neke vaše ideje implementirane. Da. I doživele. Da, da. To je lepo, to je lepo, ali je nedovoljno. Šta je sve realizovano? Trebalo bi nam dosta vremena. Dobro, ukratko. Ukratko. Zato što je jako dugačak spisak predloga i stvari na kojima sam radila. Ali opet to neko ko? Pa da, ali neke stvari su završene i urađene. Recimo, prvi put u našoj istoriji je osnovana asocijacija diskografa. Uspela sam u tome. I to odmah, pristupanju na tu poziciju. Zatim, osnovana je prva komisija za borbu protiv piraterije, također moja inicijativa, koja je dosta dobro obavila svoj posao, mada ljudi misle da mi nismo završili i nikada, ni nećemo završiti borbu protiv kriminala bilo koje vrste, ali su neki efekti postignuti i vrlo su vidjeti. Mada bih ja opet volila da to, bar što se tiče emitera, mnogo bolje regulisano, da sve televizijske radiostanice i svi koji emituju muziku umetnika daju te neke sitne, male parice da umetnici mogu da žive i da stvaraju dalje. Znate, to hrani jedno drugo, ja nikada to ne mogu dovoljno da objasnim publici, auditorijumu. Znate, vi kada platite za delo koje je neko počinio, vi ste time tom umetniku omogućili da on dalje stvara. I on živi od svog rada, kao i svako drugi. Kao što niste nikome rekli, a sada ti dođi u kancelariju, mislim, ali se to kod nas dešava, ali radi jedno, dve, tri godine, prvo se školuje jedno 14 godina, pa sad radi besplatno. I tako, mislim, nama ako se krade to, krašćemo, ako ne, daćemo ti možda neki put nešto. Mislim, to je nečuveno. To je stvarno nečuveno i nama jako mnogo vremena, sve o nazad nema veze, treba da to shvati. Ja samo koristim jednu sliku. Zamislite da dođete u radnju i da uzmete, recimo, vidite televizor i odnesete ga kući i ne platite. Kako to možete da uradite? Neko je stvorio taj televizor. A šta ćete da radite i kad kupite taj televizor, ako nemate na njemu šta da gledate, ako ti muzičari i umetnici nisu ništa stvorili? Znači, to što gledate na tom praznom televizoru, takođe morate da platite, nažalost. Ali, dobro, to je samo, kažem, napravila sam digresiju, jako sam dugo pričala o pirateriji, pošto su nekako najviše mediji pričali o tom segmentu mog rada. Ali je mnogo toga drugog urađeno. Recimo, lobirala sam za promjenu mnogih zakona. Prvi predlog zakona o konfliktu interesa sam donela ovde i lobirala za njega. Sve dok nije ušao u Ustav i na kraju sam ga predala Komisiji za borbu protiv korupcije, koja je na kraju taj predlog zakona uspela da unese u Ustav. Mi sad da imamo konflikt interesa u našem Ustavu. Ja sam ponosna na ta dostignuća. Dosta toga još ima. Osnovane su još neke organizacije. Mnoge organizacije su se pod lupom javnosti same reorganizovale, probudile, napravile nove upravne odbore. Rade na tome vredno. Mi smo u kontaktu redovno. Umeđu vremenu sam bila predsednik koordinativnog tela SEMUS-a, koje se reformisalo do nekle. Ja sam otišla sa te funkcije zato što mi nisam dozvolila da se potpuno reformišem, pa su krenuli u svom pravcu sporih promjena. Bila sam dva puta predsednik koordinativnog tela poslednjih puta muzičko-filmskih, sastavskih i završkih organizacija. Zaista dosta toga. Sad sam poslednja inicijativa je bila predlog za formiranje operativnog tela koje se bavilo preostalim problemima. Znači, ja sam postakla i osnivanje Muzičke unije, zaštitne organizacije koja bi konačno štitila i izvođače i autore. Svi znaju za Sokoj. Sokoj štiti autore. Izvođače trenutno niko ne štiti. Sve muzičkih udruženja, ali one nisu dovoljno snažne. Ja se zalažem i borila sam se čak i za izmenu zakona i uspela sam u tome da se promeni nadležnost institucija za osnivanje udruženja građana. Tako da više policija nije nadležna, tako da se mogu osnivati sada udruženja. To su možda neke sitne male stvari, ali ja sam malo po malo jednu po jednu stvar pokretala i kada bi svi radili, bar delić jedan ulagali sebe i vremena koliko sam to ja učinila, verujte da bi to sve mnogo brže išlo.
jer ja ne trpim samo obstrukciju od vlasti koja me odgovara da se određene stvari brzo reše ili od mogula i medijskih tajkuna, takozvanih, kako se moderno zovemo, koje ne žele nikako da se sve uvede u regularne tokove. Pogotovo ne žele, recimo, moje predloge za zakon o oglašavanju koje im limitiraju mogućnost da sebe besomučno reklamiraju i svoje diskografske kuće. U početku 2007. godine desilo se lepe stvari i dobili ste nagradu Zlatna značka za doprinos razvoju kulture, ste posebno da, za nesebični doprinos. I predani i nesebični, sad sam zaboravila formulaciju. Da. Koju mi je dodelio predsednik Kulturno prosvetne zajednice Ljubivoje Ršumović, čitava komisija, i ministar Ministarstva za dijasporu, gospodin Ljubo Vučković. Da li sam bila? Bila sam jako srećna kad sam saznala, zato što je to prvi put da je država jedan stvaralac iz oblasti alternative na neki način. Tako možda i underground u mnogim fazama, evo sam opet underground, htela ne htela, dodelila ovako priznanje, državno priznanje. Jer to je uvijek bilo rezervisano za onu institucionalizovanu, birokratizovanu kulturu, za državne stipendiste, takozvane, oni koji su u sistem. Sam bila vrlo iznenađena da neko ko je otvoreni opozicionar svemu, svemu što je mainstream i u politici, i u kulturi, i u svim oblastima, da bude nagrađen na takav način. Bila sam veoma srećna i još uvek sam veoma srećna. Volela bih da je ta nagrada malo proširena, pa da mi se omogući da snimam muziku, da mi se omogući da napravim koncert. Mislim da bi država to mogla, da mi je omogući da živim. Da živim, ništa drugo. Da živim i da postojim. Ja ne vidim zaista kako država misli da uopšte kreativni ljudi žive i rade ako ne želi ni malo da im pomogne. Znate, država je dužna. Ja kad god razgovaram sa ljudima u vlasti, naravno što u periodu prvom, onom kad smo napravili tranziciju iz starog u novi sistem, uvek se dolazi do jednog istog problema. A to je da država nije dužna da oformljava određene institucije koje su, ili organizacije koje bi trebalo da budu u privatnom sektoru, da država nije dužna da podstiče stvaralaštvo na taj način da će pomagati individualcima i tako dalje. Međutim, to je netačno. Jer vi kad ste u tranziciji, kada ste u tom periodu, u toj fazi gde vi nemate oformljen sistem, novi sistem, nemate postavljen, nemate strukturu tog sistema, država mora da bude aktivna, ona mora da postavi osnove. A dalje ćemo se mi sami organizovati kada nam budu dali mogućnost. Ali da postoji muzička unija, da postoji poštovanje zakona o autorskom pravu koji sam ja uspela da doteram, da postoji, da bude osavremenjen i da bude prilagođen zajedno, naravno, sa svim onima koji su u tome učestvovali. Moja nisam mobilna inicijativa, nisam pravni stručnjak. Ali kada sve to postoji, opet je potrebno dati podršku umetnicima da to postane život, da to pređe sa papira u život, u delo, u stvaralaštvo i onda direktno u narod, jer neće moći da se dalje napreduje ako to ne bude slučaj. Mada ja vidim da određene institucije kao što su gradski odbori kulture i možda pokrajinski odbori imaju dosta aktivnosti i na tom planu, ali opet smo se vratili na ono zašto sam se ja borila 99. ostvario 96. 7. pa nadalje, a to je da kultura mora da bude depolitizovana i ona to i dalje nije. I dalje sada evo jedna moja koleginica koja neće reći ime, konstantno na raznim nekim performansima, koncertima i tako dalje,
koja je naprasno dobila podršku Gradskog sekretarijata za kulturu i tog trenutka svi okolo, onako po onom marksističkoj kampanjskoj apologetici, počinju da podržavaju tu osobu i svuda će je pustiti i svuda će joj dati ove otvorena vrata i pružiti podršku. I opet se vraćamo na političke umetnike, opet se vraćamo na Titove stipendiste, samo što su sada DS-ovi stipendisti ili su čedisti ili nije bitno šta. I opet se priča svodi na to da neko ko uopšte nema kvaliteta, ali baš nema kvaliteta, bude toliko eksponiran, a neko ko ima kvaliteta ili najgore od svega, neko ko čeka celog života, a ništa nikada nije dobio, a ja takvih umetnika znam mnogo, koji su prešli 30. i sredinu 30. izvanredni i kvalitetni, nikada nisu dobili priliku. Nikada. I to je zaista tragedija ovog društva koje ne može da shvati da nije sve klan, da nije sve uski krug, da nije sve nepotizam, da nije sve interes, da treba da se oslobodimo već jednom tih svega i da pustimo da se određuje vrednost shodno onome šta je njegova objektivna vrednost. I kada to budemo shvatili, tog trenutka će ovo društvo biti oslobođeno. Jer ne možemo da funkcionišemo po principu partijske samodopadljivosti. Osvojili ste još jednu izvanrednu nagradu od Radija S, konkretno za borbu protiv piraterije. Čini mi se da je to jedina nagrada. I doprinos muzici. Mislim da je to jedina nagrada na tom panu. Da. I to je jako lepo. Žao mi što mediji o tome nisu govorili. Hvala mediju, hvala vašem mediju i vašoj emisiji i vama lično. Znate, to nije zanimljivo jer se ne radi o onom banalnom skandalu. Nije, s kim ste bili, šta ste radili. Pa, sam skinula, obukla, pila, češila. Da, mislim, sad je moderno da se moja frizura zove Prince Valiant u negativu. Strašno. Ali dobro. Ne kradi i ne poželi ničeg tuđeg. Ovo su 8. i 10. Božja zapovest, a sada ćete čuti antipiratsku pesmu Slađane Milošević, 8. i 10. Dame i gospodo, otvaram raspravu. Šta imamo na dnevnom redu? A, pirateriju! Polako, bre ljudi, šta me stavljate na muke? Samo što sam ustao, a vi kestenje u ruke. Tišina, gledaj, ja se vraćam kao Jedi. Kolega, šta će tvoje ruke na mom ramenu? Tražim tvoju zamenu. Pa da li mi to? Nema više zezanja, bratac. Evropa je, boga mi, gadno naoštrila zubata. Šta je, bre, Balkanci? Pravi ste indirijanci. Oćete leba bez motike? Oćete baro bez gotike? Američki san bez Amerike? Hoćete napredak bez nauke? Pravdu bez poveza, državu bez poreza. Munete, lažete, jedni drugi gradete. A onda se... Zato studija, red uspostavi, da ti MMF donaciju ne obustavi. U suprotnom, marš na grane! Ljudima biznis, moj bunima banane! Srbija, nemerija, radija, mrzi pravila. Srbija, nemerija, radija. Kajem, uzimo sam lovu na ruke, al za lovu mnogo ne hajem. Na ruke uzimam, al rukama i dajem. I nije baš da smo jedini stoka. Nemačka, Australija, svuda keša puna fioka. Kad bi zakon poštovao svako državom bi tekli med i mleko. Al da znate, mleko proizvodi krava, a i krava ima svoja autorska prava. Pržim, sjeckam, režem, preprodajem, skidam s mreže, krekujem, kopiram, hakujem, pakujem, porez ne plaćam, lud nisam, a tek autorska prava, pa to idiotizam, to je totalna strava. Pa zamisli kad bi na 10 svojih zapovijesti Bog tražio prava svoga, morao bi da mu plaćam procenat kad ljubim bližnjega moga. Imam ruski krekova, Windowsa, Bill Gates i ipak nešto malo manje od Boga. Sve mi stane u torbu, za 3 mikrosekunde zapalim od murije. Finansijske i fiskalne furije, svi bi od mene da se grebete za lovu. Radite bre nešto, sjašite mi s novčanika, ako ćeš lovu izvolite motika. Srbija, nemerija, radija, mrzi pravila. Srbija, nemerija,
ljudi, ovo je strašno, niko u radnju danima da svrati, a ovaj hoštapler ispred žica će da mi skrati, preko svakog diska prašina se uklati i niko nije luda daje ovolike pare kada ološ ispred radnje za trećinu cene istu robu prode, ej! Ćao, ćao, šta ima, draga? Evo, sad sam Stezgije Štugrta. Idem na rođendan, hoću da kupim neki CD od Mozarta. Ma nisi luda da ulaziš u radnju, ovde ima svega. Morat ćemo nešto stvarno da rešimo, ali ne smemo dušu prema nekom ološu da ogrešimo. Najbolje da izgleda nešto da radimo, ali ako može, mi da se ugradimo. Tada on sa neba zagrne. Nisam vam rekao da lažete i kradete, pravila zaboravljate. Pošteno srce važnije je od para, od dobre duše nema većeg dara. I prvi zakon moj je red, a vi se braćo trudite da ga među sobom vas postavite. Srbija temelija, bratija. Pomenuti modnu reviju, konkretno djeca i mojstva koji su otkrili ste jednog mladog kreatora. Da, još 2000. godine, kada sam, osim toga što sam pomagala u promociji u Beogradu i našoj zemlji, odala i modnu kuću djecu u Sloveniji i predstavila sam njihove modele na manifestaciji najbolje oblečeni Slovenac. I tad smo krenuli stvari ozbiljnije da sarađujemo i sve do danas konstantno sarađujemo. I ovo je negde za sada kruna, zato što je Geto sada i na Fashion Weeku. Ja sam pokušavala, Geto je bio dosta alternativan u dizajnu i nije pripadao tom nekom modnom prihvaćenom pravcu. I onda se su odbacivali i odbijali Geto. Kad god sam ja pokušavala da Geto bude deo Fashion Weeka, ali ovog puta je to na svu sreću prošlo i ja sam nastupila, čak sam posljednja dva dana napravila potpuno novu kompoziciju i izvela je na samom zatvaranju revije. Kako ste se vi lično otkrili? Da, da, ima ih dosta, vjerojatno ću izostaviti. Neki su ovde nepoznati, neki su zaboravljeni možda, neopravdano, ali počet ću od Vladimira Rudinskog, hrvatski modni kreator s kojim sam dugo sarađivala, s kojim sam se vrlo često zajedno kreirala modele svoje i oni su uvijek bili vezani za priču koja je u toj kompoziciji i Vladimira je kasnije, u trenutku kada ja više nisam imala mogućnosti zbog svoje bolesti i nekih događanja u svom privatnom životu da nastavim saradnju. Moje modele i rad sa Rudinskim je preuzela Josipa Lisac, se meni nije dopadalo, ali sam morala da podnesem to. Znaš da mi se nije dopadalo? Ne, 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 pa znate, neko vam je oteo nešto što je vaše autorstvo, mislim, to nije lepo. Čak i ceo album koji je bio komponovan za mene je ona preuzela, jer ja nisam mogla da se pojavim u glavnoj ulozi u jednom filmu koja je bila deo toga, nastupno u Zagrebačkom festivalu, moja haljina i moja kompozicija Kraljica divljine, sve je pripalo njoj. Ali čovjek ne može ništa kad se razboli. Napisali ste dve... Izvinjam se, moramo da pomenemo još. Aleksandar Lojpurs, to je jedan bosanski kreator, zatim Mladen Tušu, koje sam dosta sarađivala, koje je kasnije stekao jako visoku reputaciju, sad i u Parizu ima svoje performanse i izložbe. Vrlo, vrlo talentovan. Svi su ovi ljudi o kojima govorim izuzetno talentovani. Vladimir Rudinski je sada čuveni dizajner u Beču i dizajnera Krznom. Zatim, jedno moje otkriće, ekstravagantno otkriće, to je Mihael
Farinelli iz Novog Sada, koji je u to sve ušao kao moj obožavac, koji je interpretirao moje modele u svojim prvim radovima, u svojim prvim modnim revijama, što je bio veliki kompliment za mene i zato sam ga podržala i učinila sve oko njegove promocije. A zatim, umeđu vremenu je to bio Geto, Peđa Vukadinović i ima tu još dosta autora kojima sam sarađivala i kojima sam dala takozvani medijski puš. Napisali ste dve knjige. Medijski lopovske. Napisali ste dve knjige, Adamene utice i najnovija knjiga Mehanička sveštenica. U stvari četiri, ako ćemo one objavljene. Da, da. Mehanička sveštenica, zatim Muška žena. To nije još. To je gotovo, ali to... Samo je ova, je li tako? Da, samo je ova knjiga objavljena. I Pastirica, koji je nastavak ove knjige sa mojom dragom, najbližom prijateljicom Jasminom Malešević. Otkrijte nam ekskluzivno nešto o te tri preostale knjižice koje će uskoro, ja se nadam, ugledati sve. Pa sve je nedostatak, da, sve je nedostatak vremena, znate. Pastirice su nastavak priče o tom kompleksnom odnosu između muškarca i žene u modernoj civilizaciji koja je zbog svog potrošačkog profila, zbog svoje navale konzumentske groznice zaboravila na porodicu, na ljubav, na najlepše emocije i na najlepše duhovna i psihička stanja koje čovjek može da ima. I pretvorio je naš život u jedno poligamno lutanje od jedne veze do druge i ono kontinuirano nezadovoljstvo i traženje zadovoljstva. Ali koje rezultira nezadovoljstvom ultimativnim, zato što smo mi suptilna emotivna bića koja ne možemo na taj način da zadovoljimo svoje potrebe za emotivnim balansom i mirom. To ne možemo na taj način da učinimo, tako što ćemo lutati od sveta do sveta. Ali opet moramo da pronađemo jednu novu formulu veze između muškarca i žene, jer ona stara, onaj stari i klasičan tradicionalni oblik porodice više očigledno kao takav ne funkcioniše. On je postao relikvija prošlosti i tako doći do novog konteksta je sad zadatak svih generacija koje dolaze. A Adamene ljutice se bavi tom pričom i na jedan metaforičan način govori o mogućem kraju. Stvari sugeriše jedan divan kraj. A Pastirice nastavljaju tu priču o kosmičkoj svečnoj ljubavi. To je znači zajednička knjiga sledeća. A Muška žena je knjiga za čije izdavanje pregovaram sa dve kuće. Jedna je Prosveta, jedna je Psihopolis, koju vodi dr. Zoran Milivojević iz Novog Sada. I Muška žena je u stvari više faktografska knjiga, koja proučava, u stvari, mitološku ženu, poreklo ženskog lica u religiji svesti. Znači, od samih nastanaka religijske svesti na ovamo. Znači, moje istraživanje koje traje već mnogo godina i traje se još mnogo godina, sada tog materijala ima sve više i više, jer se ideja o reparaciji istorije desila baš upravo zbog pokreta za žensko samoostvarenje i u proteklih deceniju i nešto. Vi imate sad i enciklopedije i mnoge knjige iz istorije koje se ponovo pišu i uključuju učešće žene. Čak je to sada obaveza u zapadnoj kulturi. Kod nas još nismo došli dotle. Znamo za Isidoru Sekulić, Milicu Stojadinović i par njih. Ali još uvijek nismo došli do toga da istražimo koliko su uticaje žene imale u našoj istoriji. Još uvijek to nije potpuno vidljivo. I ne iz želje da pripadnem trendu, niti iz bilo kakvog ekstremnog angažovanja za ženska pitanja. Ne, ja sam samo jedna žena koja traži svoje mesto u toj novoj konstelaciji i vrednosti i odnosa. I jednostavno to tražim i kroz ova istraživanja koja su u stvari istraživanja istorije, istraživanja naše prošlosti, istraživanja naše svesti. To je knjiga, znači, Muška žena. A Mehanička sveštenica je jedan epistolarni roman, u stvari, dopisivanje sa samom sobom, koji je toliko raznovrstan da liči na jednu svaštaru, a to će o tom potom. Interesantno je da ste vi osnivač i direktor
nevladine organizacije, Arsep Norma, ali imaju tu planu neki veliki projekat. Da, projekat je poznatim sam se Srbije. Naš posljednji projekat je bio proslava Nikole Tesla i proizvodnje filma, a poznatim sam se Srbije. Da, projekat Peace Among the Nations, mir među nacijama. A taj projekat, sad zadiramo u neke jako čudne oblasti koje će biti sada potpuno zamorne gledaocima. Zato što je projekat za pomirenje nacije počet još 2000. godine i on je u stvari preteča Exita, jer je Exit spojen sa našom manifestacijom. Jer naša manifestacija je bila podržana od strane G17+. G17+, je predložio da se naša manifestacija spoji sa Exitom i da se naš posljednji dan pomirenja nacije dogodi upravo na tom zajedničkom festivalu koji bi se dvojno zvao. I onda smo, nažalost, bili žrtve jedne manipulacije i naši izvođači i naši sponzori su nam preoteti i čak nismo ni dobili taj posljednji dan. Imali smo jedan konflikt koji je išao do razračunavanja u zakonodavnim institucijama. Međutim, to još uvijek nije ni završeno. Ja ne znam, ja nisam osoba, niti je tim ljudi sa kojima radim, mi nismo svađalačke prirode, ali ne volimo da budemo potpuno zloupotrebljeni, jer onda mora da postoji neka granica dok se sme. A mi smo zaista u slučaju Exita bili jako eksploatisani i posle toga više nismo mogli da podignemo našu manifestaciju jer smo radili godinu dana na njoj. I jednostavno nam je preoteta i, kažem, preoteti izvođači, sponzori, koncept. Tako da smo u kontakti, mi smo dobili podršku ministarstva SMIP-a, Ministarstva za inostrane poslove, sa kompletnim relacijama, sa svim ambasadama stranih izvođača, mi smo završili ceo program. Ali to još ostaje. Znate, mi smo mala organizacija, imamo svega 20-ak ljudi koji rade, ali ne sve vreme. I ne možemo zaista sve da postignemo, mi dosta toga radimo u oblasti zakonodavstva, podnosimo brojne predloge, sarađujemo sa Institutom za uporedno pravo, podneli smo predloge za donošenje zakona o oblasti industrije zabave, koji je integrisani zakon o muzičkoj industriji, koji opet treba bude integralni deo zakona o kulturi. To su obimni radovi i mi puno toga radimo. Pripremali smo i priručnik za upotrebu autorskog prava, pa ne možemo da dođemo do sredstava da to objavimo. Mnogo toga radimo, ali manifestacije kao što su Nikola Tesla i Poznati sunce Srbije su izuzetno obimne. I uglavnom broje više stotine izvođača i rade se po 6 meseci. I mi smo zaista potpuno... I se okupan teretne vas. Da, naravno, ali smo okupirani time i ja sam sad izuzetno okupirana idejom da konačno sprovedemo Poznati sunce Srbije. Ja se zaista molim okolnostima i onim silama iznad nas da se to zaista dogodi. Gledali ste emisiju posvećenu jedinoj rock'n'roll princezi na našim prostorima, Slađani Milošević. Ja se zahvaljujem celokupnoj ekipi televizije Panonija na realizaciji ove emisije. Jedno veliko hvala biblioteci Đorđe Jovanović, u čijem prelepom ambijentu smo snimili ovu emisiju. Zatim kreatorki Vlade Kiselić i Modne kuće Sreća, a Modna kuća Sreća se nalazi u ulici Knez Mihajlova broj 25. A vi naravno znate, moja želja je da ova emisija bude što bolja, a vi mi možete u tom pomoći. Stoga, vaše pohvale, predloge i kritike možete slati. Adresa mog sajta je www.milarcic.com, a tamo ćete vidjeti moju e-mail adresu. A mi se vidimo za 7 dana. Doviđenja.